Blizu 400 junica crnog Holštajna i sve ih zna u glavu, kaže Mita Plavšić iz Bačke Palanke. 32 litre mleka dobija svakodnevno po grlu i za plasman ne brine jer je siguran u kvalitet. Kao čoban što poznaje svoje ovce, tako i mi poznajemo svakog svoju kravu. Ali pogotovo starija ćerka, ona zna i mamu i babu, i pošto radi, vodi računa o papirima i ona sve zna. Dok mlađi sin ima ljubimica, supruga isto i srednja ćerka, mlađa ćerka, pošto imamo troje, ja imam četvoro dece, a supruga troje, a svi troje su uključeni u velik posao i znaju i njive i celu farmu da vode, jednostavno mogu sami da posluju. Nabavka robota za mužu je skupa investicija, olakšava proizvodnju mleka, ali i život poljoprivrednika. Prosečna cena ove mašine sa dodatnom opremom iznosi preko 150.000 evra. Koristimo, ima jako puno ženskih grla, jer koristimo seksirana robot bihove, da imamo što više junica da bi što bolje bile na robotu. Jer vidi ste da smo ugradili dva robota i tako da što bolji raspored sisa vime, da vime bude što adekvatnije, da robot lakše može da muze. Olakšali su jako puno, jer oni su 24 sata tu. Oni ne znaju, oni samo zovu kad oni imaju problem, koji dođemo da otklonimo. Na farmi krava Mite Plavšića godišnje se proizvede oko 1.400.000 litara mleka u zavisnosti od perioda u godini, ishrane i broja grla na muži. Rasa krava je Crni Holštajn, poznata po visokoj mlečnosti. Mi smo zatekli blizu 20 teladi različite dobi od nekoliko dana do pola godine. Ima nešto i teladi u tovu, ali to je jako malo. Ali su gro ima 100 na robotu, robot je predviđen do 60 grla da muze idealno. A mi smo našeg preopteretili na dva robota 150, to je previše. To je previše i stalno je gužva na muži, jer koje su upornije, te idu više, a one malo koje su lenje, te malo kaskaju. Ima pomoć i premija za mleko, isplaćuje se sad u zadnjih godinu dana dosta brzo i izborili se za ti neki 19 dinara, ali i ti 40.000 po kravi, ali svi drugi inputi su poskupili, tako da se to sve to utopilo i da je to nestalo. Zarobiti se na jednog robota još 150.000 evra bez subvencije od države je jako teško. Rentabilno se posluje zahvaljujući dobrim rezultatima i grlima, ali odmora nema kada su životinje u pitanju. 24 sata farmer mora da je tu, kaže Mita. Veliki su dispariteti kad prodaš robu i sad treba da kupiš sojinu pogaču. Ovako prodaš pa prerađuješ, menjaš za sojinu pogaču, daješ zrno za pogaču. Jer prodaš soju za 5.000, kupiš pogaču za 8. Odmora nema. Jer mi koristimo jako puno slame i puno đubrimo stajnjakom. I svako jutro se sve štale izguraju i stavlja se čista slama. I tu se puno potroši goriva u spremanju slame, stajnjaku, ali se i podjubri do 100.000 hektara godišnje. Čemu to zemlja? Šta radimo? Pa od zemlje radimo lucerka, kukuruz za silažu, zrno, ječam, pšenica, soja. Ono što je stvari potrebno? Sve što je potrebno za hranu. Na dolazeće zime Mita se ne plaši, jer kako kaže, smeštaj im je dobar, dobro se hrane i više im prija hladnoća nego letnje žege. Tako je i zimi i leti. Imamo termopojlice u slučaju mrazeva, a njima je najbolje na minus 3. Kad bi bila čitava godina minus 3, njima bi bilo najbolje. Onda daju i više mleka. I više mleka i sve. Crni Holštajn, a 95% se koristi američko sve seme. Ima nešto
iz nemačke genetike, ali je sve američka. Dakle se to godi? Pa jer oni su najjači. I imaju najjače bikove, najjače linije i zbog vimena, zbog svega. Rasa Holštajn vodi poreklo iz Sjedinjenih Američkih Država još iz 70. godina 19. veka, a od uvezenih oko 8.000 grla crno-bele frizijske rase iz Holandije, u uslovima veoma intenzivne ishrane i uz primjenu stroge selekcije, grla ove rase imaju visoki genetski potencijal za proizvodnju mlijeka. Zato je danas ona vodeća mlečna rasa goveda u svetu. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.